Kanal Eksplozija vam prikazuje. Car nasrnuo na Aleksandru i izbio joj činiju iz ruke. Prošle noći tokom emisije Pretres nedelje Aleksandra Nikolić je udarena od strane Filipa Cara. Napetost između njih dvoje već traje danima zbog Maje Marinković. On se sinoć iznervirao, izgubio kontrolu, izvikao na Aleksandru i udario je iz sve snage po rukama i tom prilikom joj izbio činiju sa hranom. A sve je počelo nakon što je car nju nazvao smećarkom. Ona nije mirno primila tu uvredu i povisila je ton, pa je on time bio iznerviran i udario ju je. Smetlarko, ona kao ćuti, rekao je car, na šta mu je Aleksandra odgovorila, sram te bilo što pričaš tako sa mnom. Ostavi me na miru, vikala je starleta, pa je car skočio i udario je i počeo da joj preti. Još jednom digni glas na mene, rekao je car i opsovao joj je majku. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.